U ime Saveza za školski sport Srbije da pozdravim prvu decu koja su najzaslužnija za ovo što je ovde ispred nas. Onda naše drage goste iz Beograda, predsednika Saveza za školski sport Srbije Željka Tanaskovića, generalnog sekretara Saveza za školski sport Srbije Borislava Stankovića, savjetnika gospodina Slobodana Čičanovića i našu dragu saradnicu Ivanu Jovanović. Mi smo nakon cele školske godine, gde smo imali preko 200 utakmica i ostalih mečeva, atletskih priredbi, kroseva, došli do rezultata današnjeg, gde ćemo da podelimo najuspešnijim i samo ću kratko da pomenem one koji su na državnim prvenstvima osvojili prvo, drugo i treće mesto, a onda ćemo da krenemo sa podelom tih priznanja. Naravno, pre toga će da vas pozdrave naš predsednik opštine, gospodin Vladan Vasić i predsednik Saveza za školski sport Željko Tanasković. A možda i bolje da vas prvo pozdrave, pa kako ja čitam, tako ću i da pričam ko je šta osvojio.